Tyst i när. Ja. Gott gissat. Men vad var jag på att ranka? Hallå! Det är till mig. Och jag är en brittisk och jag är. Hallå! Ja! Evo, ništa, sjedimo. Ja. Nemoj pričat da imam. Ima mi ovdje, snimamo se. Ja vičem, nemoj pričat da imam. A njoj tamo neka žena Nefa nalagala da sam ja bolestan, da sam ja struhu. Kad smo došli i ona je u čošku, velika soba ovako bilo u njeni boravak, stava ne vrata. Eto žene, a ima ta žena tu. I ta Zahida, jel? Što je ljagala. Ja, aha, ta što te ljagala, ja. Eto žene, moj se raši, ođeni truhu. Jema, to je sve jedna ovaka. Kad već moraš, moja biti, srce Narode mi kaži, kako je kod tebe situacija bila, u te braći i sestara? Bilo tri brata, a nas šest bilo. Šest sestara, ja. Devetero. Devetero. Jel kod tebe ostao ko živi? E, umrla mi je jedna sestra, a ovi smo to žive pit. Aha, mašala. Pa jesu starija, mlađa od njih? Mlađa. Ima neko i stariji od tebe, jel? Ja sam najstarija. A ti si najstarija. A ima mi sestra vamo, eto čovjek koji boluje, ima mozgani. A Bože. A Begićima što zovem. Ja, Brajko. Ona, onda meme taj brat, onda ta što je umrla. Da. Onda mi ima brat drugi, treći u Sarajevu, a ovi je što je iza ove mi sestre rođen, on je u Bukovdolu. Ima jedan u Sarajevu, taj što mu je žena umrla, on živi u Bukovdolu gore. Aha, ostao je to. Sin radi u Sarajevu. To je što mi govorila da je tamo da ga pronađe. Jes, ali nije ja. Onaj, nije on, niti oženjen sin, niti on traži. Aha. Enako, eto, za nedalost. Ja dvojica zajedno. Drži ovce, krave ne ima do duše, a drži ovce pa malo. Vidi, kad mi je Rašit pričao ono kako je Ašikovo, znaš, pa ti se na malo, hajde bila posredna, pa te ja ne pitam. Kako je bilo iz tvoje strane, jesu tvoji znali da ti dolazi Rašit, jesu se ukrala ili si spremila? Znali su oni da ne ide, a mati je znala, babo nije me što nije znao. I sad ja obećala, sad 29. Aha. Sad umre babu, zove jedan prijatelj u Olovu, da iđe tam da slave to oči 29. Dobro ga volim. Ja, 29. novembar. I sad ja ova molim da ode babo, da ne bude tu babo. Babo onda tam da volovo i ja ostala s materom i nana mi bila, babina mat. Aha.
I eto ta dječica malo. Ja, sestre i... Oni nalegli, išli u Milankovće, došao jedan prijatelj iz zatvora, hajde vidju i prijatelje, pa će, to je ko uspun. I oni došli, mati ne da voda. Njemu biće ražde, ti si momak zazri, ona je balovica da izvineš, ti ona za tebe. Pa ja hoću, rekao. Ti rekao majice? Ja, kažem hoću. I što onda mati? Mati diže ruke, ja na vrate. I vjerovatno je malo i plenula. Nije bogamica. Broji me, broji mi nara što ja priskoči, sad ima mi tetka starija od mene, da babina da, sestra. Da. Sad njima krivo njoj nare, nije lijepo da ona iđe. A čerka se nije udala? Čeka da se umije uda tetka. Nije se čerka udala na Ani, udala je se unuka, evo, ja. Sramota ko veli. Ja. Neću slušat, ja i krenem i eto tako to bilo, mlada došla, puna kuća dole. Ovo je kad si došla, evo. I došli svat ovaj, i narod se sabru. Ja sam ovako vijem, nikog ne znam. Kako te Miruša dočekala? Pa lijepo, i ona se bavi tamo u svijetu, znaš. Ja, priprema hranu i te stvari, kavu i... Nije. A on je ješće da kaže da ga je... Dolazio čovjek da mene slaže, da ne dolazi i pome da iz sela dovede vodale iz čurišta. Opa, taktike neke. A ja bi ostala, beli. Jeli, belim. A Rašide si se prvi oženio od braće? Ili su već imao... Nisam. Bilo je već ovdje snaha. A dvojica snaha. Još mujo ja, i vrća. Ne, rekao si mi da su oni stariji, ali jesu. Već su bili oženjeni, evo, prije tebe. Jesu. Aha, jesu. Znači ona nije bila prva snaha koja nije, je došla. Nije, ona je treća. Dobro. A oni su baška bili, ba dvojica i mujo i vrća. Da. Udar ja snaha. Ne, ja sam ovdje malo se zabavljio sa jednom i ko ugovorili mi, hajde, hoćemo. A ja sam tada bio u Križevićima u Kovači, to je 62. godine bilo, nije 62. 59. a 59. Hajde, hoćemo. Kad ja dolazim, u mene ova snaha Fatima, najstarija, odi Rašide van, mi dolazimo, bio lokal, voz u 4 sata ovde, odvore s Križevića. Kaže, odi vam, šta je, nemoj ići po Zahidu, neće ti Zahida, slagat će ti. Toro, reku Fatima, nema veze, a ja sa njom i sa njom sam maško već, ja. To je bilo tad izgleda normalno sa 2-3, jel? Pa, jo, danas odmaviću nevjera, onako ima 2-3. Imao sam imaš. I namo se ćemo imao od suru, šta je. Se sastavu trojica. Bela. Oni kaže, hoće li ostati ili će ova dvojica ići? Ja. Sad ti kojeg bolje voliš, retniješ nekom ostane, a ovi... A baš imao i ti više mušterija tamo? Pa ja. A nije bio jedan momak bolan. Pa zato i kada nije, znači sam Rašin imao dvije. Ma i... Bivalo je... Pa ne bi ti onda ostalo da Rašin nije došao. Ja. Cura, 3-4, na primjer, Rašin koji je u selu, taj momak. Ja. Pa kad dođe noća s jednoj, a ona kaže, bije mi taj. Da. Ona ova reaguje, pa ja tebi je dolazio, meni nije. Oda se, evo. I tako je to bilo. A jest vama, u vas je to tad bilo, to je danas nezamislivo. To je danas sam ovaj, ona jedan i... Pa ne može, čim bude dva, viču ne valja, odmah svašta reknu. Ne red. Ja, odmah reknu svašta. Znači, ako budu, ako momak ima dvije cure, odmah viče jednog, a viče... Jes, ja. Ja, mislim, lopo. Ja. A jedno je tako bilo. I mi se spremamo. Ti je vaka ta armija, sad je to drugčije. Jes, do duše, tad nije bilo ono ko danas moderno, nije se smjela cura ni dodit, a kamo je nešto više. Ništa, nema što naj... Ja znam onu noć kad je to ono, ja bila s drugim ugovorila, ko hoćemo, ne za njega. Au. Ali,
prije nešto on onaj prišao da, da se upozna. Aha, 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 niste se znali, dobro. Ja dobro. Rekla njemu, mi će tu da mu Barać, drugi se ženio i mi otišli u selo na Mubareć i hodala se u Mubareć. Zvala se Mubareć, ja. Da, da, da. Ja njemu rekla da ću li je tu noć. Ovi se pokazao da ja... Svidio se. Ja. Dok si ti oto kojih si već dugo znala, ja, znači... Ja, nek staji ovi sad ovaj, ako ne bude za jeftu, vaju ovi A vidi, stvarno nisam to pitao. Kažeš, išao si samo tri i pol, četiri put si je doveo. Ja. Koliko ja. Je to trajalo, ta četiri odlaska? Bo, pa dobro, možda godinu dana. A, ništa se vi znali, znači, prođe i par mjeseci, ja se ne bih... A bila, znala sam ja njega. Ne, ne, ali bih rekao, niste znali... Svaki dan da se viđate, nego to prođe par mjeseci. Pa nismo ni godinu bili, no, četiri puti, peti do, došla, eto, on dolazio. Mi se spremamo da idemo po nju, kad dolazi mi komšija, kaže Rašide, hajde Bojan, evo meni Zahida došla u kuću. Ta što je rekao. Tako, ta odavde se. Ja. Ja, ja, ja. Kaže da idem da je prevedem, odmah, a mi se spremamo po nju. Avdo rekao, bio trgovac, Avdo, dobar, i rođak mi je neki, umro je. Avdo, ti fino reci, zaidi, zdrava je živa bila i nek ona ide kud god hoće, ona nije moja. A njoj... Tamo neka žena Nefa nalagala da sam ja bolestan, da sam ja struhu, da ja bubrezi u mene ovaj, trebaju da se... Evo ona nju isprepadala. Ja je to bilo... A ti kovač, ruka je ovdje kumaj, ja. Podbrda odvaj. Ja. Džaba, eto, tako je to bilo. Ja do duše. I u mene burazer. Dobro, znam, Mujo, ko bio je malo, puno je volio to i bio je malo vatren. Kad smo došli i ona je u čošku, velika soba ovako bilo, ko njeni boravak, stava na vrata. Eto žene, a ima ta žena tu. I ta Zahida, jel? Što je ljagala. Ja, aha, ta što te ljagala, ja. Eto žene moj se raši, ođeni truhu. Jema, to je sve jedna ova. Puna je kuhinja, puna je soba, žene su obam u sobi, a ja tamo u bođaku stajim ko milicner. Mirno. A ja tada je bilo to, ja. Ja običaj, ovdje moj. Ja ni običaj. Bilo je ovdje i lijepih, a ima, brate, ovdje malo kad skonta čovjek. Običaja čudnija. Bilo je svašta. Pa ne mogu, ajde neću tako da reknem, ali evo bilo je, za mene nisam ih ni upamtio, pa ne mogu tako reći. Ali čudnijih, moram reći čudnijih. Dođu ti, kad mlada, neke ne znaš. Mi letjeli iz Luna, jedna došla je voda, išao i on usat. Evo zovu. Jeo sam ja jutro, zočko, a nisam popio gotovo ni kap vode. I cijelo vrijeme sad dok smo pričali, ovo je golica u grlu suho. Ovaj... Hajde sačkaj, dok na nas pinješ mi sve. Posle drugog svjetskog rata, Srbija folklor poziva i Amerika. Hvala ti. Folklor da idu da sviraju, igraju i tako to. I oni su krenuli i među njima ima... Eto, da se ne vidi, znaš. Ja. Da povežem sa mojim dvojnicama, kasnije ću ja malo nama. Ja. Može. Hajde, krenuli, sve oni obavili i na kraju u konferenciji najavljuje Savo Jeremić, znam, dobro ga znam. Dede bio stari, onaj Srbijanac, šubara, ona njihova šajkača velika, one pumpolozne pantole. Ja, one što su široke ovdje. Gunjić onaj njihov gore, malijan je on bio, nam dobro, Savo Jeremić bio
tada proglašen u bivšoj Jugoslaviji najjači furaš. Furaš. Hajde, na javi konferencije, iziće nam tako i tako osvirat kolo srbijansko u Americi. I oni izišu na binu. Ljudi gledaju, nigdje nikakva instrumenta. Nigdje orkestra, nigdje instrumenta, nigdje ništa, jel? On kaže, Frulicu. Iz Žepića, jel? Kakva ti je Frulica, gdje da je vidim, gdje da je vidim? Pa moje dvojnice. Aha, dvojnica, smije. Ja, to sam ja. Samo da ima ovaj dezen na njoj. Ja, ja. Ima neki brojevi, jel? Pa imaju, ne znam nije šta je. Ukras detalj. Valjda. Ko je pravio? To sam kupio u Sarajevu na Bašašu. Dobro. Ja, ja. S ovim sam se naučio kad sam ovce čuvao i koze svire. Nije bila ta, jel ta? Nije, kako. Ja, to je malo novije. I izađe Savo. I Savo kaže, izađe tu Frulicu. Kaže, kad je on okinuo kolo, sve, kaže, diglo ruke. Čudo narode i tako to. Pa je čudo bilo, on je bilo male, ali to... Zato ću ja nama more. Bujru. Zato ja nama. Se poravno. Znam, čuo sam. A mogu ja i kolo svirati. Znači, svaka strana ima drugačiji ton. Jeste. Dobro, jest. I drugi raspored ovih, jel? Upravo je ova, mora biti gore. 4-3. Jeste. Da. Dobro je to, kao da su dva frulaša u isto vrijeme, znači, zato što su dva tona, dva zvuka različita. Bio sam ja i u Orahovici kod Zence, onog starog Brajku Ibrahima, i on je svirao, ali nisu bile dvojnice, čini mi se, ne mogu se sad sjetiti, možda dušu griješim, ali tu je drugačiji tu. Slično, ja. Nije mi još niko svirao to duplo. To zvane dvojnice. Da, Frule obične zda. Vidiš, odmah razlika. Odmah razlika. Ja. Kažeš, sam si sebe učio. Sam. Aferi. Bilem ja tijeli dati jedna čarape. Onda ne usporene za ima. Vunene. Hvala ti. Vunene. Ona što je pravila. Čekaj, ti si pleo, jel? Ja ti si pleo vunene. Pleo na koleniku i pleo ovako na ruke. Jel, još ih pleteš? Pletem i prijedem. Još uvijek? Sve. Skoro sam bio Rašide kod Jajca u selu Doribaba. Ja. Tu sam našao djeda Fadla, ima 90 i nešto godina. Ja. Plete bez naočara. Evo vidi. Znači, i kaže, kod njih je tamo normalno muško da plete, više nego žene. Jeste. Evo vidi što plete. Svaka čast, aferi. Eto. Aferi. Hvala ti da si živa i zdrava. Ako treba, ja ću i platit. Ne, ja sam to naumila da dam tebi te čara. Hvala ti da si mi živa. Evo imaju još. Troje ispletene, a nisu oprane. Aha, nisu, dobro. Jedino ja ti da nemo, ne oprane pa da pere tamci. Nemo ništa više davati, dosta. Hvala ti, ja si mi živa i zdrava. I ti da bude zdrav, žije puno godina nam. Jedni više. A gdje mi reci još jedno pitanje. Otkud vi znate
Šefika Halilovića. Ne znate ga. Sad mi je malo zapio mozak, pa ne mogu se sjetiti. Tuzla. Aha, pa zvao je on mene. Čuli smo se i telefonom i... To mi je Tečić. Da, da, da. Šefik je... Meni Nusmira prenosi, kaže, ona mene zove tatom. Tata kaže, u ovoj sedmici... Sa Slavinovića je Šefik. Jest. Da, da, da. Najviše ti kaže, taj čovjek koji snima tu emisiju Tata Brada, najviše ti kaže u ovoj sedmici. Dobro, ruku sine, hvala. Naši su brojevi, naši kontakt brojevi su javni. Ja. Svima dostupni. I tako dođu ljudi do brojeva i nazovu, naruče, predlože. E sad, Bože moj, negdje poljubimo vrata. ja. Neko pogriješi. Nekad neko predloži nekoga koga nije smjel. Ili nije, taj neko nije želio. I onda mi kad dođemo, nažalost, bude i toga. Ja. Ja sam baš dobio prijedlog za tebe. Sad ja neću lagati. Ali pošto sam ja već bio ovdje u Čuništima. Ja. I pošto sam ja već imao 2-3 kontakta. Ja. Tvojih sokolara. Jeste. Ja sam ih zvao i tako ih pitam, rekao, ja dobio prijedlog, ali nisam dobio broj tog čovjeka. Kolike su, rekao, šanse da me Rašid neće vratiti s praga? Ovaj meni kaže, pa nije da su dobre, da će pristati. Nego ću ti kaži, provjer, sačekaj. I tako je bilo. Ništa, Rašide moj, vidi, ja bi te predložio da ti nama čuvaš ovako još koju tu priču svoju. I lovačku i životnu, da mi malo i u prirodi snimimo jedan dan kad dođe proljeće. Može. Znači, da se napravi priča jedna malo na otvorenom. Ja samo vi meni ukucajte ovdje svoj broj. I ja ću tebi dati tvoj i ti ćeš meni dati svoj. Pošto ja i dalje nemam tvojeg broja. Ja još nemam tvojeg broja, znači. Eto istina. Ja. Ko ti je sad? Ama tvoja ranka. Halo, jesi li? Pa jesam, pritisko, jesam. Halo, ja, evo, ništa, sjedimo. Nemoj pričat da imam. Imam i ovdje, snimamo se. Ja vičem, nemoj pričat da imam. Šta kažeš? Ja. Sad ćeš vikat Hanka naruči snimaj. Ja, hajde, Bujru, hoću ja spremat ručak ili će neko drugi? Dobro, ti žališ mene da ja ne tabam, ne? Hajde, Bujru, hajde, sestra mi. A sestra Hanka? Nije, on viđe Hanka, nije Hanka. Ko? Fahira. Aha, Fahira. Sestra mi, najmlađa. Ništa, ja. Evo, da privedemo kraju. Ja. Hoćete poselamiti svoje, koga? Evo, Bujru, ako želite. Eto, poselamim braću Svetrojicu. Snahe svu o svoju familiju. Tamo čer i unuka, i što je dobio, što smo dobili peto pravunuće. Mašala. Ja. Petercu imamo pravunućad, vidiš što smo stali. Čekaj, Petercu kažeš, sve muško, jel? Ja. Sva pravunućad muška. Ja, dvoje u Njemačkoj, dvoje u Sarajevu i osina mi u Sarajevu. Sin mi je tamo u Italiji radi. Dobro. Zna i djeta su dobro, poselavi minijar. Afere. I eto, svu svoju rodbinu, gdje koga ima, eto. Raši. Pa se opet, ako Bog da, vidimo nekad. Ako Bog da, dok nas još malo ugrije. Ja, da nije kaljuža napolju, da nije blato. Da se more sjesti na limanju. Malo da se može, skaži, na suncu da se vidimo. Slobodno, Bujrum, kad god kuna. Amin, hvala ti. Ja, dragi moj, šodi vama, hvala velika što ste vi nama došli, posjetili nas. Ja, ojtra, eto, izvini, ustala ja, kaže, ja tamo poradila je malo i, kaže on,
šta si utala, kaže, neće doći mlada, kaže, da ti malo pomogne raditi. Pa rekao, ja bolje volim što će mi doći čovjek, malo da popretkoće, očistim i da napravim i da... Nego rekao, ona je mlada, da mi doći, ja mogu raditi. Mladi hoće mahanica kad uđe, ovdje? Hoće mi... Nađe mahanu, pa... Kažem, ova mi zna, eto, od unuka. Ona je prvo jutro, evo, ovdje osvanula, eto, došli na konac. Nikad ja nisam spremila ni dorčka, ni ručka. Ja bi samo, eto, tu u pitu što bi kad dođu skuhali. Dočekao, ja? Ja. Ja bi sjedi, evo, zna, ja sjedim, ona tamo, ja bi sam se kad došla, eto ti prižder, eto ti sve. Znači ti, kao da si ti gost? Ja. Obrne se. Ja. Ona, ono kako je pripatila prvo jutro, ni to na mene šta pitala, šta ću spremat, nikako, ona spremi doručak, spremi ručak. Aferi, svaka je čast. Šadi. Molim. Ja... Komplet prvo selam im svoje komšije, prijatelje, jarane. A posle toga selam im komplet Bosnu i Hercegovinu, da nam bude bolja i zdravija. I da nas malo ovi naši političari popuste, da ne mogu rijeti. Visok pritisak, jel de? Visok pritisak od njih. ne mogu. Ne pričam. Ništa vidim ja, sport. Da čovjek ne misli o nekim stvarima. Vesi ništa. Tako je. Ajdemo, samo taj u najlon pitije ne kubat ću u to. Hvala ti. Ej, Šadi, ne znamo mi hoćeš li ti imat prilike negdje da jediš. Hvala vam. Ništa, evo ruka, s time živ i zdrav. I... Kako smo se dogovorili, opet ćemo se čuti i posjetiti. Okay. Još broj, snimiti. Moj broj, sad imaš? Evo. Sve u redu. Tako je. Sve u redu. Hanuma, Allah imanet. Allah imanet. Hvala ti na gostoprimstvu. Si živa i zdrava. Po salami. Jako se ne znam. Moja gana, sve najbolje. Hvala vam. Ste živi i zdravi. Pa vidimo ako Bog. Amin. Uskoro. Iva, zaposluži zdravlje. Još, i da mi ostavite tako veseli. Sve najbolje. Ja bio ovdje, kako si me medalija, dobro. Borimo se, ja i mi. Dobro. Borimo se, ja, hajde. Hajde, ovaj mali. Ja, da moram se mi, ovaj mali. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.